Iako je zima na pragu, zaposleni u javnom preduzeću Komunalac ovih dana imaju pune ruke posla, najviše u radnoj jedinici Zelenilo. U toku su radovi na pripremi travnjaka i zelenila za zimu, poslednje prihranjivanje, đubrenje i košenje u ovoj godini. Ide tu sad neko hranjenje, đubrenje, zadnje neko košenje, sređivanje sadnja, proletnog rasada, pre svega lala i priprema za jednu veliku sadnju, stabala, dakle ne odustajemo od toga ni ove godine. Kroz naš program i sa našim sredstvima sadit ćemo negde oko 300, preko 300 stabala, što je negde 1.000.000 dinara samo za sadni materijal bez onog svog dodatnog posla. Stoji jedan projekat od lokalne samouprave sa nekih 2.000.000 izdvojenih 2.000.000 dinara da se radi sadnja kanala Rogoz i pošumljavanje na nekim lokacijama, jedna od njih je Sarlak, tako da će to opet biti puno onih malih fabrika kiseonika, opet taj pogled ka ekologiji. Sadnice bi trebalo da stignu tokom naredne nedelje, a da se sa pošumljavanjem krene za desetak dana. Meteorolozi za vikend najavljuju i prvi sneg. Zimska služba je spremna. Mi imamo dovoljno mehanizacije za neke manje količine snega, do nekih 20 cm, možda 30, našu mehanizaciju. Opet ćemo održavati celu teritoriju grada, dakle one seoske ili lokalne nekategorisane puteve. Naši partneri koji nam u tom poslu pomažu su tu da uvek uskoče kada budu te veće neke količine snega. Opet je grad, odnosno teritorija grada podeljena na 4, 5, 6 nekih zona. U trenutku krećemo celu površinu, znači celu teritoriju grada, svako ima svoju zonu, tamo deluje i mislim da će biti sve u redu. Zbog zabrane zapošljavanja u javnom sektoru sa manjim brojem zaposlenih od nekih normativa pokušavaju da uspešno pokriju svih 10 komunalnih delatnosti koje su u njihovoj nadležnosti. Ovih dana muke zadaje epidemija COVID-19. Situacija nije baš najbolja, svi oni koji pričaju da COVID-a nema, da je to neka izmišljotina, nije tačno, definitivno imamo i mi slučaj korone, prvi put od kako je korona krenula. Nije to uopšte lepo kad vam se dešava u blizini, nekoliko naših kolegi i koleginica su pod COVID-om, ima i težih stanja, imamo neke nišu, tako da ljudi, nije igra, budite odgovorni i ozbiljni. Iako smo mi bili, da ne kažem, najozbiljniji i najodgovorniji, ali svi nosili maske, svude je bio alkohol, potpune dezinfekcije u toku popodneva, vodili smo računa, eto opet se desilo, tako da je opasno. U slučajima gde je to bilo moguće, organizovali su rad od kuće. Pojedini radnici su na godišnjem odboru, za preostalo je napravljena reorganizacija. Tolić veruje da to neće uticati na realizaciju zacrtanih planova.